I sad ste vi kao prvi put kod mene kući, ok, kuhinja, dnevna soba, gotivna slika, bla bla, ali onda ćete sesti ovde i pitati me, izvini, kakav je ovo znak, zašto kao imaš nacistički znak u kući? A ja ću reći, to nije nacistički znak, to je drevni kineski simbol koji su nacisti u određenom periodu preuzeli kao svoje, bla bla bla. Vi ćete mi tu obrastiti, biti u fazonu, ok, ipak ti je normalna porodica, ali ako budemo krenuli ka terasi, a hoćemo, proći ćemo kroz sledeću sobu, gde ćete vi zateći malkice flajera na podu, kako ispadaju iz ormana, ali ih još ispadaju iz ormana. Stop genocidu, Falun Dafa. Onda ćete ugledati knjige, neku gomilu nekih knjiga, gomilu knjiga, gde piše kakve ove forme radili se o smetnji od strane demona ili o tome da tvoj učitelj preoblikuje predmete da bi te iskušao. Onda ćete zateći malo bookmarkera, još malo flajera, još malo istih knjiga, još malo flajera. Zatim malo vežbi, još malo knjiga i doći ćete do ovog postera gde nećete moći baš da se suzdržite i pitat ćete, a čime se tvoj tata bavi? Od uvek sam teo da promenim svet. Još dok sam bio dete, nije mi se dopadala ta realnost u kojoj dečaci treba da igraju fudbal, a devojčice da skupljaju salvete. Zato sam stalno iznalazio neke alternativne načine i alternativne stvarnosti u kojima bih mogao da se osjećam udobnije. Sa 10 sam napisao svoju prvu pesmu, sa 12 svoju prvu dramu, sa 18 svoj prvi roman. Sa 16 sam imao bend, Braća Karamazovi. Bio je to novotalašni bend. Rekli su da sviramo intelektualni rok. Skile pre Dafe, to je jedan arogantni čovek koji je većinu vremena provodio zatvoren u svojoj sobi i prezirao čitav svet. A sad, možda je najbolja ilustracija to, te njegove prirode, sledeća stvar vezana za njegov roman. Razredu, ja nisam pričao sa njim nekih 8 meseci, to jest on nije pričao sa mnom 8 meseci, zbog jednog potpunog banalnog razloga, jer nisam jednog subote, kada je bio naš dan tradicionalno za porodičnu šetnju, nisam hteo da se šetam sa njima, to jest onako pubertetski sam se pobunio, a on je potpuno pubertetski odgovorio na to time što smo se posvađali, malo me jurio oko stola i posle toga više nismo pričali nekih 8 meseci, uopšte nijednu reč, a živjeli smo uvek u istoj kući. To jest on sa svojih 40 godina i ja sa svojih 14 godina. Kad smo Jogi i ja bili mali, Skila nam nije dava da gledamo crtače, pa bismo mi vikendom se budili vrlo rano da bismo gledali crtače na mute, dok se one probudi i ne otera nas. A zbog toga sada već, eto, deceniju nemamo TV u kući, jer smo se tako navikli. Zahvaljujem ljudima bez kojih ove knjige ne bi bilo. Nevenu mom mentoru, Tasi mom PR-u, Suadi mom idealnom čitaocu i ostalim beta testerima koji su svojim reakcijama i sugestijama pomogli da delo dobije konačan oblik. Ani, Daci, Peđi, Saši, Igorovoj majci i Mijaču. I onda sam ja ga pitala, a gde sam ja? Pa kaže, ja tebi nisam ni za šta zahvalan. Ja ne trebam ni za što da ti budem zahvalan u vezi s ovom knjigom. Pa, dobro, ali, okej, okay, Neven, Tasa, Suada, ali ko je taj Peđa? Ko je taj Saša? Ko su ti likovi? I onda sam ja plakala i tako opet nismo razgovarali i bila sam nesrećna, ali on je ostao pri tome da
Nema šta da mi bude zahvalan. Dok jednog dana, posle nekih 6 meseci, mi nije proturio pismo ispod dole kroz vrata, u kome je bila ponuda ponuda koja je glasila da mogu da nacrtam, da li bih htio da nacrtam jedan deo kratak strip koji je, bi se uključio u njegovu knjigu koju je tada pisao, i ponuda koliko bih ja para dobio za sve to. I onda je 2 godine kasnije izdao drugi roman, Prizivanje Katarine. Tvorila sam taj roman čekajući posvetu i mislila sam da će on ipak ispraviti tu grešku koju je napravio u prvom romanu, u posveti. I stvarno, tvorila sam roman i ugledala prvu reč u posveti, Duški, zahvala na prvoj rečenici. I skroz sam bila oduševljena i otišla sam da pogledam prvu rečenicu i pročitala sam je. I ona je glasila, prestao sam da se smejem. Knjiga je štampana u 1000 primjeraka, ne znam da li je svih 1000 prodato do dan danas, i osim prijatelja i ljudi oko mene koji su uživali u čitanju jedne i druge knjige, one nisu imali nikakav domet dalje. Tada sam kao da sam udario glavom o zid, shvatio sam da svi moji pokušaji prethodnih godina nisu urodili plodom. Nisam više imao načina da bilo šta učinim i pao sam u depresiju. Onda se dešava nešto jako važno. To je trenutak kad sam bio u Pragu. Bio je nekakav summit NATO-a i tada su bile neke aktivnosti na ulici, i tada sam ugledao jednog čovjeka pored Karlovog mosta kako meditira. Bilo je jako hladno, ali on je do te mere izgledao mirno i harmonično da ja naprosto nisam mogao da odvojim pogled od njega. Tada sam od njegove koleginice dobio flyer, video sam piše Falun Dafa, ali nisam pojma imao ni šta je to, niti bilo šta drugo. Neko mi je objasnio da je to jedna velika grupa ljudi u Kini koja se proganja. Taj deo me je zainteresovao i taj flyer sam stavio u džep.天手，身神合一，动静随机，顶天独尊，千手佛力。预备试试，两脚与肩同宽，自然站立，全身放松，松而不懈，膝胯两处呈滑溜状态。 Tada nije bilo nikoga koji je to vežbao u Srbiji, znači učimo vežbe sa interneta, počinjem da čitam knjigu. Ta knjiga počinje da me menja. Znači, dok čitam knjigu osjećam kako imam, počeo od telesnih reakcija, preko toga da u mene ulazi jedno osjećanje koje do tada nisam nikada imao. To osjećanje je jedno osjećanje mira. Kao kad lutaš kroz šumu i onda odjednom izbiješ na put. Ne znaš gde vodi taj put, ali pošto je to put, osjećaš se sigurno na njemu. To meni to sve smrdi, malo je new age-erski, razumeš, to ono što me najviše smetalo sve na tome. Šta znači new age-erski? Pa, idi pogledaj socijalnu kulturu, šta je New Age, to je cijel jedan pokret. Veštica, vila, tako dalje, do 70-ih pa na ovamo. Hoću ti kažem da, kako smo sebi dozvoli da mu se objavi članak o Falun Dafi intervju u Trećem oku. Pa to je jedina novina koja je to htjela da objavi, ja to znam.
Pa imaju i on baš vreme. Baš tako, jedina novina da koja treba se objavi. Pa da, ali je bila potrebna promocija u doba kada se... Ne, kada nisi svesni. Možda nisi svesni pseudonauke i New Age i tako dalje. To ne smiješ da dozvoliš ti nešto bude ovdje u trećem oku. To je do te mere haos, loše pa i nerazmišljenje o publicitetu. Zbog toga, ali je ipak prihvatio, zato što je to bila jedna... Katastrofalna greška, ovo je to. I on je od uvek kao se bavio pisanjem. Ali od kako je pronašao Falun Dafu, on je ostavio svu svoju karijeru iza sebe i otvorio hostel. A hostel, ako malo dublje pogledate, jeste mesto gde se mogu sresti razni ljudi, svaki dan novi ljudi. Što više ljudi, kojima može da doturi letak, da ih ostavi da postoji Falun Dafu. Mogu li podeli momce nekako? Daj, podeliš. Ajde, daj. A jesi nekad je čuo za ovo? Čuo li? Razlog našeg današnjeg protesta, tako da ga nazove, ne znam kako druga ga nazove, je činjenica da već 13. godinu traje progon ljudi koji naprosto vežbaju ove vežbe u Kini. Na ovaj način pokušamo i damo da podsjetimo s jedne strane kinesku vlast da to treba prestane, a s druge strane službenike u ambasadama informišemo. Osoblju ambasade smeta što dodirujemo šipku preko puta, jer to pripada njima. Tom zahtevu smo im udovoljili. Također im smeta muzika. Tom zahtevu već ne možemo da im udovoljimo. Te godine su bile šokantne za sve nas. Imao sam 29 kad su počeli ratovi. Znači bio sam u nekom naponu snage kad je trebalo da dam najviše od sebe. Odjednom su stvari počele da se menjaju oko mene. Počeli su da pominju reč Srbija, što mi uopšte nije bilo jasno šta znači. Jer nisam osjećao nikakvu nacionalnu pripadnost. Naprosto sam mislio da sam građanin sveta. Kad je počelo da se tiče direktno mog života, a to je trenutak kad je prvo krenuo 9. mart, kad su krenule demonstracije, kad su kasnije počeli ratovi i mogućnost da budem mobilisan, onda je već bilo teško imati distancu prema svemu tome. To je sad kanalisalo taj moj revolt koji sam ranije imao u revolt prema dešavanjima u mojoj bliskoj okolini. Knjiga snimanja govori o bosanskom konfliktu, Prizivanje Katarine govori o kosovskom konfliktu i sve što se desilo posle toga. I to su bila neka moja traganja za korenima nacionalnih konflikata na ovim prostorima i pokušaj da nešto kažem ljudima u mojoj okolini, ajde da kažem mom narodu. Kad sam shvatio da ne mogu da doprem do njih, i to ne samo zato što su te knjige štampane u malom tiražu, već zato što jedna knjiga ne može da promeni svet. Naprosto više nije bilo ničeg na mene na ovom svetu. Probao sam sve. Bio sam muzičar, bio sam pisac, roditelj sam,
imam ženu koju, koja je žena mog života, ali opet me sve to mi nije dalo mir. Ja sada lično mislim da nije problem uopšte u tim ljudima koji navodno kontrolišu naše sudbine. Onaj ko želi da promeni ovu zemlju, treba da ima želju da promeni ljude u toj zemlji. Nijedna politička partija nije nikada rekla od sada ćemo se truditi da mi i vi kao naši građani budete bolji i moralniji ljudi. Svaka partija nam govori o materijalnom blagostanju, ne o duhovnom blagostanju. Znači, ono tri kineska znaka, ono tri reči. Jedna je istinost. Tako je, istinitost. Blagost. Dobro je, bravo. I iskrenost. Nije ljubav, kakva ljubav. Trpeljivost. Trpeljivost. Da. Ljudi traže mir kroz razne stvari. Misle da će, ako promene mesto gde žive, značiti mir za njih. Ako promene državu gde žive, da će naći mir. Ako promene partnera, da će naći mir. Ako promene posao, da će naći mir. Ali taj mir je uvek na nekom drugom mestu. Uvek kad dođemo do toga čemu smo stremili, shvatimo da to nismo dobili na kraju. Kad sam bio mlad, teo sam da promenim svet. U srednjim godinama teo sam da menjam svoju porodicu. Kad sam ostario, shvatio sam da treba da promenim sebe. A kad menjaš sebe, doživljavaš čudo da se istovremeno menja i svet oko tebe. Član broća kada je. Hoćete jako to pošto. E pa dan zdravio. Kako je to šveps nijotkuda? To je šveps nijotkuda. Idemo, 3-4 sad. Oprosti mi, dragi, plakala sam često, ne želim da jedna zauzme mi mesto. Vlastiš je popustio na tvojoj novoj mašni, konac i iba, tu su mi u tašni. Laj la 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 la, laj la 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 la. Lay la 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 la. Gospodin Godard, Madame Gerard, ponovo viđaju se. Gospodin Godard, Madame Gerard, ponovo viđaju se. Plakala sam često, ne želim da jedna zauzme mesto. Vlastiš je popustio na tvojoj novoj mašni, konac i igla, tu su mi u tašni. Laj la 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 la, laj la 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 la, laj la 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 la, laj la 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 la.